Krećemo, drugari, strela je tu. Svetlo smo popravili. Utovaren sa vozim isto kao i prošli put. Tu nam je drugar. Ide na još jednu turu sa mnom, pošto mi još nije spreman kamion. Prskalice su nam popravljene, to radi. Sve je top. Si ubacio, a? Ne. A da, na dvojku sebi, da. Ja ću. Ti na dvojku ubacuješ? Ne, prvo mora moja kartica. Tebe sam kjeca, bre. A? Tebe sam kjeca. Odakle ti moja kartica? A? Odakle ti moja kartica? Si ostavio u kamion. Pa nisam. Jesi. Gde sam ostavio? Tu? Jesi ostavio u kamion. A, da. Okej. Čekaj da učita to. Mada možeš, ja mislim, odmah. Možeš i ti da ubaciš pre koga šiša. Učitat će on to. Jedna novina u kamionu, ovaj CV-e, samo da vidimo kako... Šta ti interesuje? Pa ne, kako funkcioniše to. Pa, on nam pošalje odmah rutu. Dobro, ovo je kao navigacija funkcioniše, izabere, kao odrediš da ukucaš... Dobro, ovo... A imaš tu sad... Vidi. Dobro, to je sve namješteno. Da, namješteno, 4 metra visine, ali dobro. Ali imaš ovdje, čekaj. Dobro. A ne mora se vratiti nazad. Možeš vratiti... Ovdje? Čekaj, bre. Početna ruta. Advanced. Čekaj sad. A, možda mora se povežem preko... Sad, čekaj. Ajde, bratski, ja sam krenuo na obuku da vidim staj kako. Sad se ti uđe, sad ja. Ima, brate, sad kako neka se radi. Mislim, možda ja sam sacom ako hoće. Evo ti vidiš, sad imaš koliko ideš na sat i to. Ovdje, brate, imaš samo, čekaj, gdje su poruke, kao šta će jaska, evo ga. Sad, brate, tu možeš, ne znam, da za, e sad ne znam kako da izabereš lupa macu, tu mu pustiš poruku, brate, tu bi on trebao tebi da... Jabuku. Hoćeš sendvič, napravio sam nam sendviče. Pazi ovo, sendviči su bruka. Šta si ponao? Ja ovaj put sam ti ponao, brate, i pečenicu da probaš. Imaš tu neki kajmak, ali to nije naš jebiga. To je neki iz... To, legendica. ...to sjerića, brate. To, legendice. U, evo ga kombirano master, šta je ovo? Vidi njih dvojicu u dvojku. Pozdrav, braću! Je li učitalo ovo? Jeste, daj da otključali smo zemlje da stavimo malo na čekić. 2-3 minuta. Aj, i tebi ću staviti malo. Neeeeee! Izašao sam, buraz. Ne, neću. Što da mi ostane? Sjebao sam ti karticu. A nema veze, nego dok sam učitao opet. Isto mu tu redno. To se vidi odmah da sam čist. Aj, Bož, pomozi. Pomoli se uvijek pred put. Da veruješ u Boga, nisam ti pitao. Ha? Da veruješ u Boga, nisam ti pitao. A znaš kako godin se kao krišćanina veruje malo... Na... Vidi ga ovaj zemljak. Alo, rođače, alo, pa nisam ja... Nisam ja toki profesionalac da mogu da prođem ovde, jebat. Dobro. Kakav bezobrazluk, brat. Čekaj da ga pitam, brate, samo. Što tako, kolega? U santimetar je to, a? Nošalancija, lagano, ono, a? Iskustvo je to. Nemoj da se ponavlja više, srećno, čao. Ajde, ovaj put sam stvarno ono što se kaže
bio blag, ali mislim, nema smisla. Evo u redu, pazi, ima mesta koliko hoćeš, brad, on staje tu, razumem. Bez veze da mora da izlazimo, da rešavamo stvari, kapiraš? Zezam se. Neki ovaj retardirani volan ima. Ovaj acik, gdje imaju pregrade za kartice, brate. Ma nije, to si ti sad izmislio, a? Nije, brate, pogledaj, brate, tvoja kartica. A, da, pa... Koja, bre, moja kartica, bre? E, bre, ovo je za gorivo. Dobro, da. Pogledaj, brate. A. Južni vetar duva ponovo! Joj, živote, pa gdje si tu stao? Ajde, Mile, ustaj! Šta je ovo pored, brate, ovo mečko? Nije, boga mi, ovo je man. Man. Lotara neka, brate, poklonu toga, da se brani. Ah. Niđa nas je pojačao sa slaninom, znači ovdje imamo ovo suhomesnato, znači suva pečenica i suva goveđa pršuta, znači to kombinujem sa jogurtom kad treba nešto brzinski da jedem. Pogledaj, brate, boju ovoga, imaš tu dole u kesi doma, gdje viš boju, brate. Ne, da viš boju ovoga, pazi ovu boju. Prvo nar, pogledaj, repetiran ovde. Da li se to porati puno? Pa normalno, brate, moram jedeš zdravo, brate, pa ja sam odgovoran za tebe sad ovih 4 dana. A ovo, može boja ovoga? Te, to nešto čokolada. Piškote torta. A, evo moj tortu nosi. Ima priču. Ovo je neki domaći sir, šta je ovo? To je, brate, ovo je stari neki, a? Ne, polu stari. Ovo je mladi. Ne, to je dole kajmak, to gore ti je polu stari, onaj polu mladi, kako ga zovu, ne znam nija. Slan, a? E, jeste. A kajmak je ono. Ovdje imamo kajmak. Šta si ovo ponao ti gleda? Imaš unutra pečenicu i slaninu, brate. Ne, slanina je, brate, ovo je pečenica. Ovo je pečenica. A slanina je tu imam njen dolara. Slaninica, pa je slanina. Bilo, i ostalo nam još od prošlog puta, dobro. Šta još imamo ovdje, imam neka jaja, neke sardinice. Ovdje je alpsko mleko. Znaš da sam ja to prvi put vidio sad kad sam, prošli put kad sam sjela s vama kod mene. To malo mleko, tako vratite. Ništa, to je to, do duše 3 dana idemo samo, ovo ćemo da pravimo neke sendviče, napravio sam neke sendviče, sad imamo danas, čisto pojedemo. Ako nešto zaslali, uzet ćemo usput, pojedemo, to je to. Ali
Bahar je... Znači, bez toga ne idem nigde. Ovo ćemo da zamutim u editu. Sve, ne plaćaju ništa. Policaj kontrol, civil. Ćao kolega. Ćao, da ću na levo. Za policaj kontrol. Man, Volvo, DAF, DAF, DAF. I moja prva ljubav. Evo ga 50 kec, to je to. Radi priču, pogledaj. Nije. Ali ovaj bi baš voleo da vozi. Ovo je bio 42. Ovo je jebao, druža, ovdje latno. Ovo je skomno. Ajde, da intervjušamo kolegu. Pa daj, pusti ih, probeži, bre. Ljudi odmaraju da ih ti jebeš ovdje. Jebem te. E, ti si, brate, sa lupo. Nemoj droga, niti natrkam, vidi si. Da, ovo je stvarno usr što si ispredo. Čekaj, ajde ovo. Nemoj, taj tok, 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 tok si već zajbao, aj puti ga. Taj batic ima... Evo ga ovaj stane mu za mesto. Taj batic ima radio stanicu, priča s nekim. Ega, policaj kontrol, civil. Parking problem, je. Ćao. Ti mu kabini ceo dan, izbujte brat. To su tvoja braća, sediš u kafanu, niko te ne zna. Da, ispričaj im priču, molim, ispričaj. Razočarao se Šareni, ušao ovaj u kafanu na Kelebiji, tamo na granici. I ovaj, ono sve starije kolege, unutra sve starije kolege. 50 plus krne onaj gulaš i ovo i ono. I šta sam ti ja rekao bio? I nikoga živ ne zna, kaže kome ja pričam na YouTube, sve se te braća moja. A ono, brate, ja mislim... Evo ga novi dah. Kolega, policaj kontrol. Evo, izbacili smo klip. Dnevnica 120 evra. Kaže Nikola, evo ga gore. Kaže, evo, počeli su nas hejtati. Šta snijemo sljedeći klip, brate moj? Sljedeći klip, poričamo sve što smo rekli. Joj, kak' ih, brate, kraljeva ima na ovom YouTube-u, brate. Alo, brni, okreni. Ništa se neće promeniti kogoda je u pravu, znači. Ludilo, šta ti napisao na jedan? Ja sam mu rekao, rekao, sad kad krenu, kad upale vređalicu, bit će, brate, najjače. Napisao neki čovjek, kao nije tačno da je kamion tu samo da potpuni bager. Ovo je kao mali, nema pojma čemu priča. A možda, mislim, ne kažem ja da ja znam. E, sam ti najavio, brate, ne najavio. Ne kažem ja da ja znam, brate, ali... Jeva, mater, ti naplatiš bagerom, lupom, sad vremena, 100 evra. I dođeš tu kamionom da odvezeš to što si iskopo. Jebote, šta je to nego si upotpunio svoj rad, mislim, kompletirao. Te bra, što se više pravdaš, brate, sve dubi lupu kopaš, brate, brate. Ja treba da vozim noćas, a oni će da spavaju i da čekaju sljedeći klip. Gdje nam je dnevnica 160 evra. A co, reaguj, molim te. Bitno je samo da se ne slaži. Bitno je samo da se nikad ništa u transportu neće promeniti, eto, šta god. Jebate. Samo kupite kombije. Šta, samo kombije kupite da nabriš 600.000 za kodinu. Jede čovjek gulaš pa mu voda, malo pobedavio.
pazi, to je realno, brate, samo što je teško baš, znači, moguće, ali mnogo teško, znaš, ne možeš ti. Moguće, ljudi misle, uzmu jedan kombi, brate, kreneš i kao uzimaš neku lovu, ludilo. A moguće, kapre ti svaki dan pesta. Sam rekao da treba da zakineš vozača koji ti vozi. Ludilo, idemo da spavamo, brate, mora krenemo u 10, ja, vozimo opet celu noć. Veliki pozdrav, braćo, nemojte nam zameriti, mi smo mladi, imamo još da učimo i eto.